Danas je tužan dan za našu rock scenu. Popularni muzičar i član grupe Bljesovi Ranko Tomić saopštio je tužnu vest. Danas je preminuo Božidar Tanasković, bivši basista ove grupe. Poslednji pozdrav mom dragom prijatelju, kolegi i čoveku. Neka ti duša nađe mira, dragi Tane. Teško je poverovati da te više nema. Falit će mi tvoj humor, muzika i ono čuveno šta ima. Glasila je Tomićeva poruka kojim je posljednji put pozdravio bivšeg kolegu na oficijalnoj stranici grupe.